da kao arhitekta sam više vodio računa o objektima, tako ću vam ispričati još jednu zanimljivu stvar, koja nije vezana za samu tehnologiju, ali vezana da deponije danas nisu skrivena stvar. One služe i za edukaciju. U Francuskoj sam bio na dve deponije koje imaju svoj visitor centar. Znači ovde na padinama ovih deponija može se napraviti jedna mala kolibica sa prozorima. Kolibica zašto? Zato što unutra treba da stoje crteži kako deponija izgleda i kako deponija funkcioniše. Zato što je ona jedan sistem, jedan ekološki sistem, jedan građevinski sistem i jedan pejzažni sistem. I onda se dovode deca da uče, jer kad neko nešto zna, onda se manje plaši toga. Da, dovode se čak i turisti dolaze, zainteresovani ljudi. Ima ljudi koji su zainteresovani, kaže deponija, visitor centar, dođu da pogledaju. Jer mnogo se stvari iz neinformisanosti dešava. Ovako se vrši jedna edukacija i to bude zanimljivo za ljude da pogledaju, a samim tim popularišete i ovo mesto koje jeste da je smetlište, ali to je naše smetlište, našeg otpada. Ali upravo lepo ste rekli edukacija i od onih najmlađih nogu da se deca uče. Na starije donekle teško i prepraviti, ali eto mališani mogu da uče na pravi način kako se može eto uz pomoć struke nauke upravljati otpadom. Pa sigurno, sad ja bih mogao da širim temu i na uređenje dvorišta i takmičenje dece čije će dvorište biti najlepše. Upravo kao što ste rekli, mi stariji možda više nemamo ni volje ni snage da uredimo dvorište, ali decu treba edukovati da im dvorište bude uredno, da im ne znam gde im stoje mašine, da im stoje drva, da to sve bude uredno i da bude recimo takmičenje dece u školama čije dvorište najlepše, ali ne da ga je sredio tata ni mama, nego da ga je sredio on. A odade počinje pa se dođe i ovde da vidimo kako ovo funkcioniše, kako štitimo vode, kako štitimo prirodu, a kako je u krajnjem slučaju i degradiramo, ali je rekultivišemo posle. I zato ti visitor centri, barem u te dve deponije koje sam ja posetio u Francuskoj, sigurno ih ima mnogo, su uvek posećeni, kažem, i od đaka, a i od turista i od ljudi koji su zainteresovani.